Cheers, cool. I čao ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro u ovom paklenom vremenu. Previše je vruće napolje, iskreno, i ne izlazi se. Najbolje da ostanete unutra i da igrate kanter. Ja sam doduše odlučio da uradim isto, tako da ću sada gledati malo kroz Overwatch, jer to odavno nismo radili, ja znam da volite takve klipove. Pa se nadam i da ćemo banovati par cheatera pre nego što krenemo u sve ovo. Jer iskreno, dosta mi ih je više od svojih 10 matchmaking gameova koje sam odigrao, barem 9 su bila sa cheaterom, tako da dosta, mora da se skloni to đubre odavde sa CSGO scene. Mi naravno, pre nego što krenemo, ukoliko ste novi, bacite taj subscribe brzo i uključite to zvonce da ostanete u toku sa svim klipovima koje objavljujem i da vam naravno stižu te notifikacije. Zapratite me i na Instagramu remadonja.st, uskoro će biti neki giveaway-ova. Kad dođem na 20k delimo još jedan nož, tako da 10k na Instagramu i 20k na YouTubeu i delimo nož, obećavam. Nekako mi se čini da će ovo biti definitivno zanimljiv klip sada kada imamo ove čitare, jer nekako mi deluje da kanter odavno nije očišćen. Da stvarno nije očišćen od ovih čitarčina koje imamo na matchmakingu. Ali, ajmo mi direktno u klip da se očistimo barem tih nekih čitara koje možemo da banujemo sada. Možda su čitari, možda ne. Vidjet ćemo. E pa, braće moje, dobrodošli u još jedan klip gde jurimo čitere i želimo da očistimo našu Counter-Strike scenu što je više moguće. Danas, naravno, kao što znate, tražimo čitere, želimo da se rešimo čitera. U prethodnih mojih 10 mečeva na matchmakingu, mislim da sam igrao protiv 9 čitera, što je prosto nevjerovatno, iskreno, nisam toliko čitera sreo, ne pamtim od kada. Što je veliki problem, matchmaking stvarno ne može da se igra na velikom nivou, osim ako niste 5 stack, što ja na streamu baš i nisam radio u posljednje vreme. Tako da ćemo danas pokušati da poboljšamo counter za barem 0.01%, s obzirom koliko čitera ima, radimo barem nešto dobro, a? Valjda. Da krenemo sa prvim igračem i da vidimo šta će onda nam kaže, da li je neka čitarčina velika ili nije. Ja se iskreno nadam da nije, da vidimo barem nekad da su reportovali nekog lika koji u stvari dobar igrač i uvek samo čiter. Tako da, ajmo da krenemo u prvi review. Inferno casual. Aha. Ha. Nice valve. Nice valve, iskreno. Ne znam za vas, ali ja kad vidim lika koji gleda u pod, poludim. Verujte mi, čim vidim da gleda u pod, već ludim. Znate kako bi ga ovako bi ga... Prosto ne mogu da verujem šta je ovde zanimljivo, ali ajde, ogledat ćemo jednu rundu samo. Jednu rundu i odmah ću da skip, jer nema pojenta. Stvarno nema pojenta da gledamo ovo i znamo da lik čituje. Opa, Deagle, normalno, Deagle u pištojci, to se kupuje. Opa, bani hop skripta. Idemo, pao. Aha, uuuu, jedna glava, aha. Eka bi ja mogo ovako glave da dajem Deaglom, ja, tri glave sa ovim Deaglom. Uf, četiri, kako je dobar jahač za suspect. Najjači si igrač, najjači si. Nego da ne bi trošili naše dragoceno vreme, jer vidimo da ovdje lik radi neverovatne stvari. Vidite kako ih nabada, prosto je neverovatno dobar. Neverovatno dobar The Suspect. Tako da ćemo preskočiti ovo, banujemo džubre odmah. Iskreno, baš se zerujem kad vidim, tako da ćemo odmah... Evident beyond a reasonable doubt. Evident beyond a reasonable doubt. Evident. Griffing. Ma sve. Ovakvom džubretu sve. Osjećam se mnogo bolje, nekako ne znam da li vi kad radite Overwatch, ako radite Overwatch. Kada banujete nekog lika, da li se osjećate ovako dobro kao što se trenutno osjećam dobro ja. Aha, da smem, pokazao bih i jedan srednji prst ovaj gospodinu koji čituje, ali ne smem zbog YouTube-a. Šta ću? E pa idemo na brata broj 2, da vidimo da li i ovaj brat isto tako se kreće i gleda u pod i nabada Deaglom kao ovaj prethodni. Jer iskreno ne bih volio to da se desi. Ali nikad se ne zna. Stvarno se više nikad ne zna. Short Dust Wingman. Ovde, ako lik ne gleda u pod. Ne gleda u pod. The Suspect ima 10, 6 i 100% HS.
Pa ne izgleda nešto kao da previše čituje, mada možda se varam, gleda u pod. Ima veoma čudnu kretnju. Stvarno ovde čuje likove. Aha! Okej. Okay. Sad vidim zašto ima 100% HS. Zato što je mladi talent. Ovo je simple i niko spojeno u jedno. Aha, vidite kako ga gleda. Aha. Sad zna da je otišao tamo. Oktopus ga rešio. Okreće se. Gleda da vidi da ga neko nije pušovao. Možda bolje da izvadi Deagle. Vidimo. Opa, prodao si se, brate moj, prodao si se, šta da ti kažem. Uf! Woodpecker! Ah. Ovo je haos. Ovo je haos. A, sad je kupio i... autosniper. Čisto da dokaže dominantnost svoju. Nalazi se ovde, vidite ovog igrača gleda kroz zid, pa se okreće da vidi da je drugi. Jer to, on to je tako iskusno. Gledao je previše demoa na shorta dustu, pa zna. Ha, evo, čuje da mu prija zvijek. Boom! Kako si dobar, vadi autosniper. Da vidimo kako baca bombe. Uff, kako dobro baca bombe. Video igrača, neće da ga spamuje kroz kutiju, ali zato hoće da izađe i da mu dabre glavu s ovim diglom, da pokaže u stvari koliko je dobar, pa puca u to mrtvo telo, da dokaže da je bolji igrač. Bolji igrač, definitivno. Ali s čitom. Ha, što je ga pustio da prođe. Jao, brate, kako bi ih, znači, ovako zavratilo. Aha. Gledam i ne verujem. Otprilike to će da bude naslov ovog klipa. Gledam i ne verujem. Opa, aha. Ipak neće da baci smog. Uf, pokušao, nije mu dobro odradio posao ovde, ajmo. Jao, i ovde maši ajmo, ali ovde treći put ne maši, treća sreća. Treća sreća, kažu ljudi tako. Verovatno ga je zato ubio, ne zbog toga što ima ajmo. I 100% HS. Nema to bez. Jadni ovi momci što se trude u stvari na CT strani. Kako je loš, jao. Jao, kakvo si džubre. Kakvo si džubre, mali dečače. Dobit ćeš bančugu. Izvinjam se na pevanju, ali uglavnom pevam kad pokušam da se smirim. I bacio je smoke. Planta će bombu. Možda i oktopus ima cheat. Ha, nema. Čovjek, trči, zna da igra bude cheater. A možda ima. Doduše, sramota. Iskreno, sramota šta smo mi upravo gledali. Ja ne razumem. Ne razumem šta je više ovo. Evident beyond a reasonable doubt. Pap, pap, pap. Submit. Eto, braću, ako ništa drugo, barem smo uradili neki posao danas. Definitivno ću klip da nazovem Gledam i ne verujem. Stvarno. Ja stvarno ne mogu da verujem šta se ovde dešava sa ovim kantarom. I kod mene isto na matchmakingu se pada toliko cheatera da to je prosto neverovatno. Kupuju komendove da bi imali bolji trust faktor. Stvarno haos, stvarno haos. Valve će ovo morati da sredi što pre. Inače će oterati mnogo igrača. Previše igrača će oterati iz CSGO-a, a je relativno najbolja FPS igrica ikad. Nego, neću ni ja previše odužim. Vi naravno, ukoliko vam se svidio klip, bacite taj like i subscribe, uključite to zvonce da ostanete u toku sa svim klipovima koje objavljujem i da vam stižu te notifikacije. Bilo je zanimljivo gledati ove cheatere, malo više, da kažemo, mentalno utiče ovo kada gledate cheatere, ali dobro, šta je tu, radimo barem dobar posao. To je bio vaš brat Rema, vi, kao što znate, nastavite da gledate demoe, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.